Opremanje učionice od najmanje 25 kvadrata i prostorije za administrativne poslove od 8, po jedno vozilo za svaku kategoriju, video nadzor učionici za izvođenje teorijske nastave, samo su neki od uslova koje autoškole moraju da obezbede do 25. oktobra da bi mogle da podnesu zahtev za dobijanje dozvole za rad. Najveći problem za škole bilo je adaptiranje poligona za polaganje koji mora biti dugačak 51 metar, a širok 7. Prema mišljenju stručnjaka za saobraćaj, administrativna komplikovanost neće doneti boljitak u kvalitetu izvođenja obuke. Mali broj škola je do sada uopšte podneo te zahteve, a to znači da ne ispunjavaju uslove koji su zahtevani od njih. Stoga mislim da moramo sačekati i vidjeti kakve stvarne efekte će ova nova organizacija proizvesti, jer po ovome kako sad izgleda imamo mnogo administriranja, ali ne znam da li će se to pozitivno odraziti na kvalitet nastave u autoškolama. Jedina autoškola u Srbiji koja je do sada podnela zahtev za dobijanje dozvole za rad, a samim tim i ispunjava sve pravilnikom potrebne uslove, je autoškola Šabačkog AMK-a. Međutim, i oni su mišljenja da je procedura za dobijanje dozvole bespotrebno zakomplikovana i da neće doneti boljitak. Mi smo trenutno ispunili sve uslove, podneli smo zahtev, očekujemo da komisija iz Beograda, iz MUP-a Republike Srbije, Uprava saobraćajne policije, izađe na teren da nam pogledaju te uslove i samim tim da nam dodele dozvolu za rad. Što se tiče uslova, autoškole su najviše pretrpele u administrativnom delu. Malo je tu šta izmenjeno u kvalitetu obuke. Samim tim ja smatram da sadašnji vozači, odnosno budući vozači koje mi budemo proizvodili, neće nešto zbog same obuke biti kvalitetniji od onih prethodnih. Kako stvari za sada stoje, ukoliko ne bude nekih izmjena, autoškole će od 25. oktobra prestati sa obukom kandidata za polaganje vozačkog ispita.